To je samo full na našem HD. YouTube kanalu. Od sad će biti... Nije, njegov laži. FV studio. FV studio. Pa Filip džungla radio. On sad ode čitat lektiru. Ja pa idem kod Vlade, pa ćemo mi editovat malo, pa ćemo mi jest govna malo. Pa će ja završit ovaj video, pa će opet snimit video s njim. I, ajde što mi sad ga dižim na zadnji. Ajde. Diž ga mala. To mala. Po crnu, za crnu, po crnu. Sada ćemo, a. Kako nam? Čitaš pa doć kod te rekao, čekaj ti ne znaš čitaj, pa će probaj čitaj. Ma idi ko. Digni ga mala. O ga! Ajde, probaj čitaj. Joj, jes ti prljao. Pozada, čekaj, ljudi vidite ga, jes prljao. Šprič, šprič! Ti nam možete bez glog. Čekaj, nemoj, nemoj, nemoj. Muka te onda. To mala. Hajde, vidimo se. Hajde, čao. Ćao, dušice. Ćao, film, pa gde. Hajde mi tičat u kući. Evo vidite, kratko, štijete za sat, tu sam Filip HD, kod mene, možda snimite video, i tako, a mi se vidimo, a vidimo se u sljedećem klipu, čao, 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 čao,